pozdrav, dragi gledatelji. Evo, sinoć sam skinuo OBS studio. Vjerojatno ste čuli za OBS. Evo, ja sam nešto malo učinio o tome, evo, ne znam o tom ništa. Gledao sam neke upute tamo na... Na YouTube-u i tako, nije baš komplicirano, ali eto. Pogledao sam neke osnove, pa ću ga malo sad isprobati. OBS studio nije loše, ako recimo voli igrati igre, onda može igrati igre i snimati preko OBS-a. Evo, sad sam tu nešto. Vidim na koje šume opcije, znači može se i kamera staviti. Uređaj za snimanje videa. Ovo to treba biti u redu. Da. Evo se ovdje može štimati. Znači pozicija. Ako snimate sebe, ja snimam sebe, malo sam se maskirao, šta ću. Više volim na YouTube biti anonimac. Evo sad kliknete na ovu. Kliknete ovo, ovo, znači ovamo dodate, evo, što želite snimati, evo, prikaži ulaz, ovo je sad ovo kamera gdje sam, pa se može štipati pozicija, veličina, a ne izgleda loše, a sad, probat ću odigrati jednu belu i snimiti, ali mislim da je moj laptop slab za ovu, ne kažem ništa, vidjet ćemo. Evo, ali dobra stvar, i može se streamat preko njega, sad kako se streama, ne znam. Mislim da je sa YouTube-a treba neki stream key kopirati, ja neću tu, i onda zalijepiti vam u OBS negdje studio, i onda se može, evo. Ako streamate uživo s YouTube-a, možete preko OBS-a, toliko. Evo, što ćemo ovdje ovako, vidimo. Ćemo probati odigrati bele. Sad, ali ću ja to uspjeti, ne znam, vidit ćemo, već probat ćemo, hoće valjati. Da, već sad vidite, klikaj na belo. Znači ovo je Google. Ajmo napraviti prijavu. Ćemo odigrati 1-501. Počnemo vidjeti. Valja li to šta? Evo, za sve mi nešto ne šteka. Radi dobro. Blaze, kamilica. Ajmo kod Blaze ući. Pozicija zauzeta. Kamilica, jedan. Ajde, nešto je spor. Znači, igra je 501 dosta. Ajmo isprobati OBS, OBS studio. Upišite u Google OBS studio i izbacit će vam. Jel? Pogašite ekran, vidimo ovako. Malo je spor, možda do interneta, ne znam. Ali zvoću žir. Znači igra je 501 dosta. Dalje, dalje, dobro. Pozdrav, Kamilica. Znači, odut je žir, ja sam zvao. Dobro. Kapitala, sjeća. O, super, ne loše. Ja sam se dobro maskirao, jel? Vunena kapa, sučaj naočale i maska. Moram biti anonimus,
Ljepše biti anonimus. Kako sam dobro raspored izabrao. Eto, vidite na što sam zvao. Vuntera i sedmicu, imao dobro, imao sam osa. A i partner je tako jak i dobro. Glavno, već sam snimio, vidio kako igrat belu, treba zvat što više. Znači, nema od dalje ništa u beli. Evo, zovem zelene, evo, vidjeli ste. Znači, imao sam untera, dobio sam talonu 9, imam masa sa strane, eto, kućete bolje. Ne može se bela igrat, pogotovo da postoji jedan ko puno stiče dalje, to je... Pola izgubljena partija i više. Imam prvu bok, vidimo što je s crvenom, dobro. Budem kupio žira asa, imam još dva štiha sigurno. Pa to je to, paduci su vani. Pa ne može bolje, trebala bi pobjeda već. Ako nas ne puknu nekim zvanjima, dobro, žir ne mogu izvući, još je kraj unutra. A da, šteta, pa dobro je opet. Dobro je, nije loše, znači stanje je 248 i 96 oni. Ako bude sreće, pobjedit ćemo, će moj omjer pobjeda. Dobro, ovo je jako zeleno je. Za sad ovo radi, dobro, palio sam snimanje OBS. I kameru sam uključio još i snimam, evo, za sad to radi. Dobro. Znači, ovaj moj laptop je slab, nije za igre, nikakve one jače, tako da od toga nema ništa. Dobro, ovo je naše, štih. Če biti još koji, ajde, bar jedan još, dobar. Paduta nema. Dobro, dobro. 202, 304, bježimo za 102 boda. Partner zvao super, partner dobar. Baš neko igra kako ja preferiram igru. Ajmo, vraćamo žir. O, super. To partneru ne daje se doktor Luka Pikado, zanimljiv nik. Lukas Pikado, dobro, bundeva ima jasa, ajde jasa. Tako vidiš, pobjedimo. Dobro, prošli smo, to je bitno. Možda je štiglja bude vično. Možda parter jako štiglje. Nema, nema, nema štiglje. Štih mač nula budu. Dobro, stanje. 272, 416. Ajde, moram zvati, bolje da zovem nek da on ide na mus. Možda nećemo pasti, nisam baš neki jak, ali... Šta je s partnerom? Dobro, živ. 20, u žiru do desetke. Ovo je sječa, dobro, dobro je što sječe. Da vidimo, da će opet sječa. Žir, ništa. Dobro. Četiri aguta, pet. Ma to, partneru, to, kako je izvlači, jo, to je pravi partner. Evo ga, pobjeda na dosta, to je to. Dragi gledatelji, toliko. OBS da radi. Sad ćemo vidjeti. Pobjeda, još sam na 57%. Pa valjda ću uspjeti doći do 58. Pa to radi, sve sad ćemo to. Ugas stream.
Hoćem pregledat video i nadam se da valja. Ako valja, kod mene onda će kod vas, pogotovo ako imate jači kompjuter, možete igrati igre, možete se obesiti, možete nije loše. Evo, tek sam sad neke osnove, osnova za početak naučio, vidjet ćemo. Pravi gledatelji, hoće li to valjati? Neće, ne znam, eto. Toliko za ovo, ko vam se sviđa ovaj OBS studio, video lajkajte, komentirajte. Čestitajte mi na pobjedi u Beli. I pretplatite se na kanal. Hvala, pozdrav.